Witajcie, dobry wieczór. Dzień dobry, dobrze, ja mam na lecz. Czas nie zadowolstwo, no ja wielki problem dla najsłuszanych rodziców, kto jest zrobiła seminar o prelegerce, co od góry do góry, a jeden wielki aplauz i koniec. Mówi ze sobą gospodzie Randa i gospodu Sergia na prezydium se nasiedzieć. Najstawia do ojczyca posyłania na ramię Czechów i Razgę, a najmniej wiedzy nie ma dwie głody. Svi su redni na datu, ustali barva na mamu, a radni na datu. Znate sami pošteni gledalci, dami gospode, da oni žive u vrlo osnovnim uslovima, da žive u vrlo malo kvadrata, kilometri je do glavnog puta u selu Velikošin, pa su dragi ljudi, pokrovitelji, privrednici i ostali ljudi, dobrovoljne, eto, skupili hrabrosti, novca i zadovoljstva da bi pomogli, a u svrhu svega ovoga i večerašnji koncert. Što se večerašnji koncert tiče, znate sami, nastupit će sve same zvezde, čućete malo kasnije, ali nije mi čast da pozdravim i orkestar Treća sreća, vodstvo Mićku Šenjanac, specijalni gost, Mikica Marković. E sad, kako ja budem prozivio prvače, znači ti vremen neće da veruju baš, ali će uz zadovoljstvo baš i vaše vas zanimati ili drugim redoslovom, ali bi vredali na mali aplauz da se čuje. Radoš Ristović Ljata. Gospodin kapetan potonulog broda. Zoran Jovanović. Zorica Nedeljković. Da možem ja normalno da ću izlaviti. Dragan Gagi Vasić. Tu je Lidija Mihajlović iz orkestra Treća sreća. Tu je Milašin Sivić Marša. Dejan Zapić iz orkestra Treća sreća, gospođa Vera Nešić, gospodin Neša, a za ovog šmeka, za njega da malo veće zove. Tu je kulturno-umetničko društvo Lepenica. Tu je gospođa Nata Dubak, gospodin Rajko Novaković, i naravno plesna škola Kazina. Ako bude došlo još neko pevača, a kasnije mi ćemo nakon do aplauz ubirati. Molim Zorana Jovanovića da izađe na scenu, ali ne da peva, nego da sačeka, a ja molim gospodina doktora, profesora, scene itd. čovjeka koji završi visoku školu, gospodina Dragana Bratavljevića, predsjednika organizacijalnog odbora, da dođe ovdje ispred mene i da polako popričamo o ovoj lepoj inicijativi. Izvolite. Pa lepo, ja se svima zahvaljujem, nećemo mnogo da pričamo, više ćemo da sviramo i da pevamo, jer je ovo večer predviđeno za to. Ova manifestacija, možemo i tako da kažemo, jer pomoć porodici Vasiljević već traje dugo i traje će. Ja vas samo obavestim, zahvaljujući angažovanju dobrih ljudi, porodica Vasiljević će se uskoro useliti u novu kuću, površine 200 kvadrata. Tu je holandska vlada učinila veoma mnogo, tu je dosta pomogao i naš prijatelj Mićko Šenjanac, moj kolega, a ja sam obećao porodici Vasiljević da će da organizujem humanitarni koncert, da se završi kuća i evo, mi smo održali obećanje, tu smo zajedno svi ovde, zajedno sa vama, ja vam se zahvaljujem jer ste zaista došli u ovolikom broju. Samo za vašu informaciju, mnogo je više karata prodato nego što je došlo ljudi, prodato je preko 400 karata, ali ljudi su možda bili zauzeti, nisu došli, tako da znate da je akcija u potpunosti uspjela, sav taj novac stići će porodici Vasiljević i da vas obavestim nešto što je novo, što niko ne zna. Ja sam danas razgovarao oko toga, jedna humanitarna organizacija će za nekoliko dana doći u Kragujevac, otići ćemo u Veliki Šenj i dogovoriti se oko obezbeđivanja nameštaja za porodicu Vasiljević. Eto, znači, radi se puno parom, a ja bih zamolio, čut ćemo poslije jednu lepu pesmu o sedam anđela, a ja bih zamolio naše goste, Vasiljević Srđana, Vasiljević Radu i ovih sedam anđela da ustanu, da ih vidite, jer ovo zaista Srbija nema. Kad bi Srbija imala više ovakvih porodica, ne bi bela kuga kukama na vrata. Hvala. Hvala lijepo gospodinu doktoru Dragan Bratana Meniću. Videli smo tih sedam anđela, pa on se slava stava. Dođe kod mene na televiziju, prvi, drugi, treći, četvrti. Njemu se spavi i on je tamo. Čas je dobro.
Orkestar Treća sveća, vodstvo Mićko Šunjanac, specijalni gost večeri Stotru i prvo ti postavi Mikica Marković, najveći uvijek i posvetiti komikom i Zoran Kojanović! This is a
Zumbule Prijeli, ili reka Nana Dana Meda. Zorica Nedeljković.